A meni se hapa hrana. Tebi se hapa, jel? Da. Ko ti hapa? Sve ću ovo ja odnijeti. Ovo nesi što se mene tiče, nemoj da ga sad, da nemoj sad da pobacam ovo sve. I dobijaćeš onako. Nećeš ti meni ništa dobijati, ovo za nas od jedan sat, ja i ti smo za drugari. Stavljaj meso, ajde. Ajde, imam trening, posle moram da treniram. Kako ćemo umotati? Sad ćemo, lepo to i tako, ajde, bravo. Počuvaću. Bravo. Te rupe tamo. Tako, bravo, ajde stavljaj meso, motat ćemo u jednu od ozgo, jednu samo. Šta ćemo s mesom ovdje? Poješ ćemo. Ko? Večeras, bravo. Ajde. Daj ova nek Boga da je bogatija. Stavljaj još mesa ovdje trpa, vidiš koliko ima. Poslali su nam ko da je Milici rođendan. Svaka je ima. Ej, dobro je. Kako ćemo motati? Motat ćemo, tako stavi, od ozgo, tako ćemo motati. Idi sa svih strana sad. Sa tih strana. Na jednu ćemo sad. Na jednu, naravno. Idi sa te od tu strane motaj, ajde. Ajde tako, ajde motaj. Bravo, do kraja. Do kraja, bravo. Kako ću do kraja kad sam vam ono? Nema veze, tako. Evo. Ova će ludilo da bude, ta, ta. Odlično. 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 Evo ga. E, to je to. Daj to tu, stavi to meso tamo neđe. E, ovo je. E, da niste mogli ovo meso staviti u one janjuš. A, ne možemo. Ja sam mislio nešto se vakumira, ne nešto, ne možemo. Joj, šta je ovo, majko? A čim je to sad? Joj, šta je ovo, šta će... Tačno smo gotovi za 10 minuta. A? Ma kakav crni baze nije mi do života. Zašto je ovo? Može li stavim da se pere ruke? Ne, ovaj? Ovo je maks, ne? Pa da, to je cleaner, ovaj. Osim prozora i ovo. Nema čine čaše. Ja polupo. Ja nisam ni jednu pipnu, znači nemam razlog da razbijem. Boga. Joj, kak si dobro. Kako si džubre? Džubre. Džubre, džubre. Hoćeš ti meni da se smiješ, džubre. Kamere snimile. Ne verujem. Šta ne veruješ, oj. Kako me boli. Džubre, kaže, kako si džubre. Kako mu je srce sada mjesti, pogotovo što sam se slomila ovako i što su me kamere uhvatile. Joj, kaže, kako si džubre. Ujebo, kaže, dobro da mi. Daj plehove.
Joj, majko draga, šta je ovo? Znate li vi šta je ovo? Dođi vamo. Dođi da uzmeš ovo sada pokažeš. Čekaj, pašu, tu je sklisko, pašu opet, svači. Dobro, stavi tu. Joj, šta je napravila, majko draga. Da vidim. Znaš ti šta je ovo, Ruda moja? Ovi će se slomiti, ja vam ozbiljno kažem.